Pljušte nove prozivke. Tokom reklama došlo je do žestoke svađe između nekadašnjih supružnika Nabela Atijas i Gage Đoganija. I ovom prilikom pale su žestoke reči između njih, ali su iznali nove detalje svojeg života. Ti preko svoje ćerke da uzmeš 100.000, a ja da crknem. Što ne prepišeš stan, ja sam svoje prepisala, govorila je Anabela. Nećeš ti dugo, grebaćeš na ovoj kapi i samo žrtva hoćeš da budeš. Davila si me, Marš, ti ženo, psihički nisi dobro, budaletino jedna. Ti si zbog love došla, došla si dete da upropastiš, rekao je Gagi. Naravno da nisam, tukao si me, imam traume, dosta mi je više, nastavila je Anabela. Završit ćeš kao tvoja majka u nekoj ludari, to su geni, gde ti je dete, gde su Nina, gde je Blankica, rekao je Gagi. A šta se ti... Upitala Anabela Gagija, da mene nije bilo, ne bi bilo ništa, posle toga si nula, dodao je Đogani. Živiš od Andre, od Anabele, od Lune, nastavila je Anabela.